to za osobu koja je vrlo, koja uopšte skoro da nema profil na, na društvenim mrežama, pošto je obavešteni oficir, nije blesava da... a zamislite vi šta bi mogao o nekom našem vladiki da sedam ljudi nađe za sedam dana. Ja sam čak predložio u šali, kad smo imali ovaj sastanak, da za sledeću grupu, da je mogu ja da predložim jednu osobu. Mislim, bilo koga. Znači, profesora bogoslovskog fakulteta, na primjer, koji sa zadovoljstvom ostavljaju o sebi informacije na internetu. I onda je tu ideja, znači, kad se sve te informacije skupe, da se one analiziraju. Nije stvar samo skupiti. Kad bi samo skupljanje informacije su tračevi. Ne znam, uradio ovo, uradio ono, platio kaznu za parkiranje, ne znam, prevesio brzinu, nije utajio porez, najgore što možda nekom, eventualno neka bračna afera ili tako dalje. Ali najvažniji deo stvari je kada se kada se na osnovu svega toga uradi psihološki portret i ono što se zove, znači da uvek kad počnem da pričam o ovoj temi, počnem da se kvari tehnika ili, ili YouTube demonetizuje. I znači psihološki portret na osnovu koga može da se uradi ono što se zove, prediktivna analitika. Znači svašta ste uspeli da vidite. Da, to je ono što je neverovatno. Ja sam sad probao da, da vidim, a imali smo onda s druge strane prosto je neverovatno šta sve može da se, da se skupi, da se napravi psihološki portret. Na osnovu toga može da se izvode, na kraju, na kraju tog izveštaja se izvodi prediktivna analitika. Znači u kom pravcu će ići određene reakcije u odnosu na određene nadražaje. Znači kako će čovjek reagovati u određenim situacijama. To je cela nauka. Mislim da je to jako mnogo važnije. I ono što moram da kažem kao najvažniju stvar, a to je u današnje vreme, a to je reputacija. To je znači informacioni rat na društvenim mrežama protiv određenih društvenih grupa. To je jedna oblast koja momentalno se najviše razvija. Znači to je, kako bi se reklo, američki vojni stručnjaci to zovu šesto bojno polje. Znači, postojalo je ranije tri bojna polja. Znači, kopno, vazduh i voda. Pre 40-50 godina se pojavio kosmos kao četvrto bojno polje. Onda se pojavio peto bojno polje, to je cyber sfera, znači internet. Ima je već koliko, 30 godina. I šesto bojno polje koje se ponovo pojavljuje. A to je znači ono što su ranije bila psihološko propaganda dejstva u vreme JNA, tamo 80. godina, 70. Ono što se zvalo specijalni rat, na primjer u vreme Jugoslovenske narodne armije. A to je znači delovanje na moralno ubeđenja protivničke vojske, znači na njihov borbeni duh i moral. Sada se pojavljuje kao šesto bojno polje, a to je znači delovanje na, na svest protivničke, samo ne vojske, već cele nacije.